Zvonko Milojević, nekada vrsni golman Jagodine, Crvene zvezde, belgijskog Anderlehta i reprezentacije bivše Jugoslavije, ujedinio je nekadašnje vedete srpskog i jugoslovenskog fudbala i, nema sumnje, zaslužio je da se odigra humanitarna utakmica za nastavak njegovog daljeg lečenja i oporavka. Na gradskom stadionu u Jagodini odigran je susret između veterana Jagodine i Makedonije. Mnogi od njih bili su svojevremeno Zvonkovi saigrači, sa većinom se godinama nije video, pa je susret bio srdačan i veoma dirljiv. Selekciju veterana Makedonije predvodio je proslavljeni fudbaler Crvene zvezde Ilija Najdoski, dok su ekipu veterana Jagodine pojačali nekadašnji prvotimci Partizana Budimir Vujačić i Zoran Bata Mirković. Jednoglasno poručuju da je i ova humanitarna akcija održana pod sloganom Bori se Miloje. To je jedno ime za naš grad ovde, mi ga svi poštujemo i cenimo i to je naš doprinos svemu tome ako uopšte možemo na neki način da pomognemo. Sa nama su i bivši fudbaleri Partizana, nekoliko njih iz Zvezde, to su stare generacije Škrbić, Andrić, Dojčinovski, Dika Stojanović, a vidimo ovde i Mirković, Vujačić i još ponekad, ne znam. To je lepo, on je iz njihove generacije i oni svi pokušavaju na neki način da mu pomognemo, da stane na noge i to je jedno. I njegove roditelje mi svi ovde dobro znamo i jednostavno to je naše dete i tako to razmišljam. Pa stari, ja ću imamo o Zvonku, mislim, bili smo 2 godine zajedno u Beogradu, u Crvenoj zvezdi. Super momak, dobar momak. Ja se nadam da svojom upornošću on što pomisli to će da i da se ispuni. Za Zvonka Milovića šta da kažem, odazvao bi se u svakom slučaju, fenomenalan čovek, veliki golman, eto nesreća ga nažalost zadesila, svi smo tu da mu pomognemo. Veliki borac. Veliki borac, svi smo tu da mu pomognemo koliko možemo i u moralnoj podršci i u novčanim sredstvima, svi smo uz njega i želimo što brži oporavak. Predivna jedna ideja, predivna stvar, drago mi je što ću biti deo svega ovoga, drago mi je što ću vidjeti svoje drugare koje nisam video, boga mi, po 20 godina, drago mi je što i ovo okupljenje ima svrhu humanu, mislim da nam kao narodu malo u posljednje vreme poneste upravo tih stvari. Što tiče Zvonka, znamo se još iz vremena kadeta, čini mi se znamo ceo život. Fascinira me njegova borba, bespoštedna i besprekorna u svakom momentu. Čovek ne gubi nadu, siguran je u oporavak, siguran je uspeh, kad je on siguran, sigurni smo i svi mi. Kažem, fascinantno mi je to kod njega i neke stvari treba naučiti od tog čoveka. Nema predaje, borba do kraja. Jedino tako, kad se nadaš, možeš i da očekuješ uspeh. Humanitarna utakmica na gradskom stadionu u Jagodini završena je pobedom veterana Makedonije rezultatom 6:3.